Zdravo ljudi, Gagi ovde, 16. jun 2034. godine, Form je končno poradio, tako da sam danas opozdao 6-7 klipova, i ovo je jubilani 50. klip, ej, 50 klipova, jebeo mater, to je mnogo, brate. Jeste mnogo, majke mi, ništa, sezona se završila, klasura se završila, pa da vam pokažem najpre transfere koje sam odradio na početku sezone. Evo, 15. juna prošle godine je stigao Samad Ovusu. On kad se pojavio kad imao koliko, mislim, 15 godina, onako delovao obećavajuće, međutim, ono, ispostavio se da je kanta, tako da sam ga odmah šutnuo neku tamo Merida, što ja znam. I mnogo ružan, kako su mu oči, šta je on, on maskara, šta je ovo? Ružan je, odvratan je, ono, se sveće pa prima samo 10 evra, ne znam, ono. Sledeći Giovanni Enriquez, njega sam ostavio i to je mnogo dobra stvar. On je odigrao 11 utakmica za mene, 18 utakmica počeo, 5 puta došao s klupe. Promašio je penal, kreten. 6.96 prošla ocena, ono što je bitno, on je odigrao 30 utakmica za mlad tim. Sad radi trenutno quickness, pojača pace i acceleration, ali ono, 18 godina ima, tako da mislim će biti sasvim dobar anchorman kad poraste. Juan Luis Quintero, volimo tipa, ono, univerzalac, možda igra na AMR-u i na AML-u i u špicu. 41 meč, 10 gola, 12 asistencija, 7.42. Uzijel Pulido, najavio sam da će on odigrati 40 utakmica i da će dati 20 golova, međutim, odigrao je znatno manje, 22 puta ušao, 22 puta počeo, 8 puta ušao, skupaj dao 19 golova, što je odličan učinak, 7.33. Nije proopće špicu, igrao samo kada odmaram estradio se, ali sam želeo da prodam, ali sam dobio neke smešne ponude, ono, od Vasluija, Steaua i tako neki klubo, ono, nudili su po 3-4 miliona, što je smiješno. Ivan Peralta je stigao za džabe, on je dete Monterreja, bio na pozajmici u Motagui, i onda igrao za Rayados, to je Monterreja drugi tim. Dakle, stigao je za dž, i oni verovali ne, sviper, pravi sviper, dakle, nije bio SBDC, već samo SB. Tako da trenira, evo već godinu dana za DC-a, više nije ni kompetent, sada je accomplished i odigrao je, boga mi, ono, dosta utakmica za mene, a koristio sam ga čak i na ovome, i na DL-u, i na DR-u, gde god zatreba, ono, kada je neko povređen, ono, upada i ono, odradio je dobar posao. Prošla ocena 70. Pardon, u decembru. U decembru je stigao Salvador Bravo za džabe, on je trener i on je trener i igrač, trener kako se zove ili menadžer mladog tima. Ono, nije loš, šta znam, mada imam previše tih dilno, preterao sam ga, ne znam da li je to toliko dobro kupina, ali dobro, imam neku platu, da, 750, smešna cifra, tako da ono, nemam šta da izgubim. Julio Cezar Garcia, Amer, ali sa pasošom, čini se, da, dobro je. eto, on je kao neki backup onom Cuevasu. Erik Paredes, već sam ujevo mater što se ne cima na trenzi, on je stigao iz bre Kačorosa, to je drugi tim, drugi tim Tigresa. Aha, dobro. On je stigao dakle iz Tigresa za 925.000 eura i ono dobro je odigrao 28 utakmica, 7.19 prosečna ocena. Aha, Sergio Vela, onako, prosečan štoper, ali ono, tražili su ga, šta znam, čiva se tako neki klubovi, pa sam ga ja uzeo za 425.000. Za milijuni 400 je stigao Juan Ramon Miranda,
ono, šta znam, ono, solidan igrač, 14 utakmica, 4 gola, 7 asistencija, 7-62, odličan početak u novom klubu. Zanimljivo često, dakle, za iste cifre stigao novi desni bek Hugo Tapija, koji je dosta dugo bio poređen, tako da je njega menjao 16-godišnji klijent, praćujem ga kasnije. I sada, evo, juče stigli Dani De Jong, koji je bio bolji još kad imao 15 godina nego što je sada, i Horacio Moreno, ovo je ono, kao još i okej. Okay. Ovog Morena će još u drugi tim, a De Jong će da ide u Meridu, mislim se, da, već sam ga poslao u Meridu i tamo će ostane 2 godine. Što se tiče odlazaka, zaradio sam ukupno 12 miliona, to je mnogo, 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 dosta igrača otišao za džabe, neki su otišli na pozivnice u ovaj Beach Club Meridu, a neki su otišli za dobru kintu. Na primer, Carlos Herrera, njega sam prodao za 875.000 eura. Kako se zove, sada je već otišao iz Los Angelesa za 1,2 m u Alain. David Watson je otišao za 300.000 u Real Salt Lake. Carrillo je otišao za 5,75 u Speciju. Ponudio se dobro kintu, ja rekao, ajde, ono, kao da ga prodam, pošto mi finansije bilo u kurcu. I prodao sam njega do Mirandu, tako da sam čak i dobro prošao. Paul Gantar je otišao, onaj kanadjanin, u AIK. I ono, žao mi je, gotivan tip, ali ono, šta ćeš. Marko Sakosta je otišao za 2,1 m u Žilinu. I to je to, i ovo Marino Martinez je sad istekao ugovor. Njega sam eto gotivio, evo sad ga traže Chivas Chivas USA i Atlas. Ne znam šta će biti od njega. Tako da sam zaradio, dakle, 12 miliona i finansije su mi sad u plusu 1 milion samo. Nažalost, Čemen voli klub, tako da će ostati još par godina ovde. E da, ajmo da se bacimo sad na tabelu. Počet ćemo stvari, završit ćemo ovu klausuru, dobro da imamo prvo. Ajde. Klausura, prvi posle regularnog dela, dakle, drugi deo sezone, da ne bude zabune, 13-3-1 skor, 31 gol sam samo dao, 7 sam primio, gol razlika plus 24. U četvrtini finala play-offa sam igrao kod Torosa i, samo sekund, prošao sam ukupnim rezultatom 6-2, tukao sam ih 3-0 i 3-2. U polufinalu sam izbacio Atlas ukupnim rezultatom 4-2. To je onako bilo prilično napeto. I u finalu 2 pobede protiv Monterreja, 3-0 i 1-0. Evo kako to izgleda. Fixtures. Malo je falo da ispadnem protiv ovoga, od Atlasa. Evo vidite, na primjer, oni su vodili 2-0 posle 24 minuta, baš onako bila frka i nekada sam dao gol 81. Ako kući sam ih poduo 24-2 u šutevima. E sad vam pokažem ovu aperturu. Nešto mi nije jasno, baš previše. Došao sam na prvo mesto za skorom 10-6-1, 42, 8 gola, 16 primjenih, 20, plus 26 gola razlika. U četvrtini finala sam igrao protiv Atlasa, i izbacio sam ih, pogledajte, obe tekme su završene rezultatom 0-0. Ja sam prošao dalje zato što, evo ga, šta piše, won as higher seed, što znači da sam ja prošao dalje zato što sam bio bolje plasiran na, to jest u regularnom delu sezone. U polufinalu sam izbacio Pumas, ukupno rezultatom 5-1, i u finalu sam igrao protiv Amerike i pobedio 3-2. Ukupno, tako da sam osvojio, pa, duplu krunu ili sam apsolutni šampion Meksika, nemam pojma, dakle, osvojio sam i kroz ovaj aperture kao suru posle play-offa i u regularnom delu, tako da sam, ono, može se reći, izdominirao ove sezone. E sad, iako sam uzeo titulu u aperturi, ja se nisam kvalifikovao za CONCACAF ligu šampiona, što mi je nejasno. Ja sam čitao sam
pravila negde i na netu i slično. I nije mi jasno kako sam se kvalifikovao dobro. Uglavnom, CONCACAF je tad bio u nekoj grupnoj fazi, ali sam opet očekio neku poruku da se kvalifikuje za narednu sezonu ili tako nešto, ali nije to bio slučaj, tako da sam igrao Copa Libertadores i na svu sreću ispustim u grupnoj fazi. Nisam se previše, pa da vam kažem, ni trudio da prođem dalje, ono, eksperimentao sam dosta. Na primjer, igrao sam 3-5-2 na nekoliko utakmica i na kraju sam tu formaciju najčešće i furao u završnje sezone. Dakle, sad moram da rokam 4-3-3-5-2 i 4-1-3-2, kako će to izgleda, nemam pojma. Uglavnom, stiže mi Miguel de Jesus Rivera, spor je prilično, ali on je taj neki target man i planiram da ga forsiram u 3-5-2 varijanti. On će biti moj neki, pa, lošija verzija Andy'a Carrolla, otko znam da. Uglavnom, eto, on je kao tu došao, to je doći će uskoro za džabe. Nije imao neku savršenu zonu, čivao sam samo 12 golova je postigao, ali eto, celu karijeru je probao tamo. Ono, šta znam, mislim će biti koristi, potpisuje na godinu dana samo. Samo moment. Bobby! Bobby! Glupi pas, jebem ga usta. Izvinjam se, Laje, brat, cijel dan je ovdje. A i ovo moje kuće, brate, idiot. I ono njega kad čuje, brate, ono krene da laje. Da pokažem ovog zmaja, ali nažalost, evo, vidite, ovo je baš ono tepač. Nažalost, dolazi tek za 2 godine, što ima 16 godina, tek kad bude bio ono punoletan, doći kod mene. Baš mi onako smožno toga, ali šta ću. Dakle, plasirao sam se u CONCACAF Ligu šampiona konačno, iako mi ta poruka nije stigla uopšte, ali kada sam završao transfer ovoga Rivera, evo što je pisao, Rivera revealed that the chance to shine in the CONCACAF Champions League aided him in making the decision. Dakle, igraću CONCACAF Ligu šampiona, šta da očekujem tu zaista ne znam. Biće vjerojatno još nekih transfera, ali ono što je bitno da imam samo 3 stranca, to su, sad je bi ga neki ime dvojne državnosti, neki ne, no Bernat je stranac, Nelson je stranac i Paul Garcia je stranac. E sad da vam pokažem igrač, najprej moj novi ljubimac, Christopher Juarez, on ima samo 17 godina i napunio je to 31. maja, dakle, pre 16 dana je napunio 17 godina. On je odigrao 26 plus 4, dakle, 30 utakmica je odigrao za mene. 30 utakmica, 16 godina. Pogledajte samo ovo, 167 visok, ima 58 kg, mislim, ono da je strength 5. Ono neko prne i ovaj padne dole, ono, odom u ligamenti, bret. Ali eto, jebi ga, ono, šta ću, nužda zakon menja, pa zbog povrede Paula Garcia, on se naigrao, boga mi, i ono bio je 7.25 za šestogodišnjaka, odličan prosek. Desno mi je igrao vrlo često Francisco Reyes, koji onako prilično bulja od igrača, nije neki talent i mnogo je bled, ali eto, Tapi je bio poređen, pa on morao da igra, šta ću. E sad vam pokažem average rating i da završim s ovim klipom. Miranda, dakle njega ste već videli, 7.62, Gerardo Salinas, štoper. Mislim će on uskoro da debituje za Meksiko, za A team, ima već 34 naspad za mladu reprezentaciju. 7.57 je koji štoper. Nestor Estrada, špic, 41 utakmica, 33 gola pre strelaca ekipe po običaju. Juan Luis Quintero, da njega ste već videli. Heriberto Rosas, ja sam tipu da tip ima 7 finishing, ali definitivno mi ono, ne znam, mora da menjam dioptriju. Mislim, ono, nadalo si gola, mislim, ima finishing 1, jebimo matar, igra na krilu, tako da ono, ovih 8 dati gola odlično, ček ima čak 15 asistencija. Ono, šta znam, nije loš, jako
Zašto, brate, ja imam ove ćelave igrače, brate? Vi provadite, bre, čoveče, da su svi moji vodeći igrači ćelavi, brate, na, u ovom sevu, brate, i u Riveru, i u Liverpoolu, i evo sad ovde, brate. Svi su ćelavi, brate. Jedan ovaj Polido lep čovek, ružan, brate. Imao se jednog lepog čoveka, brate, a jebi ga sad, ne vezi. Ovaj Juan Pablo de la Torre, tip se vjerojatno negotivnim imenom, se povlači na kraju sezona i tu je smor u pičku, brate. Ono, dobar je tip, ono, Gotinga, odigrao 25 utakmica, 7 ovaj golova je dao, imao je 3 asistencije i bio jedan od najzasluženijih za, za ovo. Nelson je imao neku vrlo, vrlo zajebanu povredu, gde je to, 3 meseca ovaj, nije igrao, posle opet što sjebo. No, Bernat je čudan tip, najbolje mi igrao kao AMC u 3-5-2 formaciji. Ima Hugs Line, preferno, to sam pokušao skinem dva puta, ali bezuspešno. Eto, to je to, ovaj, da ne dužim previše. Ja sam, dakle, sve tog prelaznog roka koji traje do, do 5. jula. Na dobro, znači imam, imam dovoljno vremena, ali nemam puno para. Trošim, kako se zove, 111.117 je već budžet. A dobro, to mogu da napucam na nekih 120, bar 119, 120 hiljada. Tako da ću gledati i dovedem ono, šta znam, neka 2-3 tepača ako mogu, nešto za džabe, nemam pojma. Scoutao sam malo čas nekog tipa, pa mi možda dođe ovaj, neki, neki nigerijac, baba, da evo, nudi mi ga ovaj, agent. Nije loš, ono, šta znam u pičkuma. Ono, jebe ga malo, ovaj kompoz, ali ostale stvari su onako sasvim solidne. I možda čak eto njega, njega dovedem, Čibuzor baba, ono, da imam još jednu babu, još jednu babu. Dobro ljudi, to je to, eto, ovaj, ovo je dakle 50. jubilare klip, ovaj, sledeće će biti, ne znam, ono, sutra, jel, preksto, ono, javit ću vam šta se dešava u ovoj CONCACAF Ligi šampiona, ne znam, dakle, koliko su šanse da, da osvojim ove godine, jer ovaj, i Ameri imaju ovaj, jake ekipe, a ovaj, Monterrey se nažalost probudio, ono, imali su dobru sezonu. Evo pogledajte, na primjer, koliko para oni troše na, na plate, ono, znači imaju, pff, ovo je haos, ovo je haos. Znači, možda im, gde se sad nalaze salary per annum. Deveti sam trošim 5,65 miliona godišnje, a Tigres troši 15,16. Ja sam ne znam da li oni imaju tek puno, šta. Nemoj, ali vrat ima neki jaki sponsor. Dobro ljudi, ništa, ajde čućemo se, dakle, sutra, preko šta znam, ono, budite dobri i to je to. Ajde, ćemo.